Dosadašnjem vršiocu dužnosti direktora javnog preduzeća Inđija Put Marku Gašiću skupštinskom većinom od danas je poveren direktorski mandat u trajanju od 4 godine. Gašić je nakon toga i izneo deo planiranih aktivnosti tog preduzeća. Mi imamo naš plan koliko se držimo, plan smo propisali krajem prošle godine, ispunjavamo ga u potpunosti u ovoj godini, tako da uskoro ide plan za sledeću godinu koliko ćemo se isto držati. Ovo je svakako nešto na čemu radimo, to je produbljivanje kanala i rešavanje skupljanja kišnice i atmosferske kanalizacije, to je jedan od ključnih problema. Takođe asfaltiranju, na rekonstrukciji i asfaltiranju ulica u cijeloj našoj opštini. Pored Gašića, Skupština je na 12. sednici u ovom sazivu imenovala i Branislavu Tanasić za direktora biblioteke dr. Đorđe Natošević, dok je Ružica Jovanović od danas direktor kulturnog centra. I Tanasić i Jovanović su do sada bile na čelu tih ustanova kao VD. Izabrani su u skladu sa propisima i zakonima. Ubrzo nas očekuje naredna sednica Skupštine opštine koja će biti najverovatnije u narednih 20 dana, gde takođe očekujemo imenovanja direktora poslovno-obrazovnog centra, direktora centra za socijalni rad i direktor sportskog centra Inđija. Pored imenovanja novih starih direktora, Skupština je donela i više drugih odluka koje se odnose na poslovanje komunalnih preduzeća, kao i na finansijsko poslovanje predškolske ustanove Boško Buha u Inđiji.